Uz sutrašnje veliko finale novog kruga direktnog odlučivanja, u kome građani Šapca sami odlučuju o trošenju svog novca, gradska uprava sa željom da proces Jedinstven u Srbiji uz nove ideje olakša i unapredi. Grad Šabac je prva lokalna samouprava u Srbiji koja je usvojila lokalni akcioni plan za otvorenu upravu. U okviru, početkom ove godine, znači u okviru tog plana jedna od mera koja je predviđena da se realizuje u gradu jeste i unapređenje procesa direktnog odlučivanja građana o predlozima projekata mesnih zajednica, što je nama jako bitna tema. Ovaj hakaton koji se organizuje u saradnji sa Misijom OEBS-a u Srbiji i Starti centrum u Šapcu treba da omogući da se ovaj naš postupak za ubuduće pojednostavi, da se približi građanima, posebno onima koji se koriste digitalnim i mobilnim tehnologijama i nadamo se da ćemo u tome uspeti. U partnerstvu za otvorenu upravu, lokalnim samoupravama, podrška misije OEBS-a u Srbiji. Uz grad Šabac, Šabački starti centar, podrška i da se uradi mobilna aplikacija za postupak direktnog odlučivanja. Danas smo u tom cilju organizovali hakaton, imamo 4 tima, 2 lokalna tima iz Šapca, nadamo se da ćemo dobiti neke dobre i sveže ideje i da je generalno naš cilj da se ovaj proces digitalizuje, da se približi građanima, da se njima olakša učešće uz tu primenu nekih savremenih tehnologija. Na putu ka unapređenju mera u postupku direktnog odlučivanja, 2 dana stvaraće, kreiraće mladi stručnjaci, a uz Šapčane tu su i gosti iz Smederevske Palanke, Stare Pazove, Sremske Mitrovice. Jako bitan postupak za ceo grad, uveden 2017. kada se počelo sa seoskim i prigradskim mesnim zajednicama, da bi prošle godine pravno proširen i na gradske mesne zajednice. Sutra u Šapcu je direktno odlučivanje. U praktično svim mesnim zajednicama grada Šapca u periodu od 8 do 18 časova izađite na svoje mesto, glasajte, odlučite o projektima koji su vama najvažniji za vašu mesnu zajednicu. Pritom imajte u vidu da nije neophodno da biste izašli na ovaj postupak, da biste glasali, zaokružili vama bitne projekte. Imate onaj papirić, poziv ili obaveštenje o glasanju, znači bitno je samo da ste se prethodno upisali u spisak učesnika, da dođete, zaokružite ono što je vama najbitnije za vašu mesnu zajednicu. Građani glasaju u svojim mesnim zajednicama. Potrebno je poneti samo neki identifikacioni dokument.